Od januara naredne godine cigarete bi trebalo da poskupe za 10 dinara po paklici, a razlog je uvećanje specifične akcize. Neke duvandžije su već podnele zahtev vladi za poskupljenje, a gotovo je izvesno da će uskoro tim putem krenuti svi ostali. Ovaj namet biće uvećan za 1,5 dinara, pa će država po ovom osnovu od nove godine uzimati proizvođačima 73 dinara po paklici umesto do sadašnjih 71,5 dinar. To je norma koja je predviđena akciznim kalendarom koji je usvojen 2017. godine i važi do juna 2020. po kojem se dva puta godišnje uvećava specifična akciza. Uz nju se na cenu cigareta zaračunavaju i proporcionalna akciza od 33% od cene, a na sve to valja dodati i PDV. Stoga, kada zapravo dođe do povećanja specifične akcize, ne podiže se cena samo za njenu vrednost, već i preostala dva nameta, zbog čega proizvođači koriguju cene da im se ne bi smanjila dobit.